Danas je Zvezda došla da obiđe i Suboticu i naše zvezdaše u Subotici. Ovom prilikom htjeli smo da se zahvalimo zvezdašima koji su tokom cijele godine uz nas i koji nas podržavaju sve vreme i da eto donesemo naše vredne trofeje u njihov grad, da im pružimo priliku da se fotografišu sa njima. Trofeji su tu sa kupa, prvenstva i Lige šampiona, tako da imamo veliki odziv ljudi i srećni smo zbog toga. Naši igrači su sada trenutno na pripremama u Sloveniji, ali PR služba je došla ovde da omogući našim zvezdašima da se podruže sa nama.